Uzmene, pamet u glavu, to meni sasvim dovoljno. Mene zanima, kako je reagovao s obzirom da drugi put već ulaziš, prvi put je bila isto izuzetno dugo, sada opet isto ćeš verovatno ostati duži period. Pa trebalo bi, mislim, ako sam prvi put nesnađen, ostala sam i po meseci, trebalo bi sada. A što se toga, pa ne znam, što sam on je mene podržao, tako da ja se nadam da će sve to biti kako treba, iskreno, ja ne znam što da kažem. Je bila suza? Malo po meni kreću suza, ovo je baš teško, mnogo teško da prošli put. Prošli put sam ušao bez razmišljaka koji idemo zavzati, sad mi je totalno drugačije sve. Da li znaš što može da se dogodi tamo, pogotovo zato što je sada zauzeti? Nije mislim. Mislim, ja znam šta ja mogu da uradim, šta ne mogu, ali malo mi je pritisak, opet neko to gleda, ne sam ušao kao slobodna. Sada opet imam neko, kako će li da to prihvati sve, šta, kako će to biti, to mi malo sve stvari tenzu, ali ništa, sad ću nešto strašno, ja sam nemam prilike rekao šta može da očekujem, tako da se sve pitanje šta. Da li se plašiš da to neće sačekati? Pa, ja se kažem, ako je to suđeno, ako je to pravilo, ako to treba da opstane, to će tako biti. Bila ja sa njim napolju, bila unutra, kako god, šta god, ako je suđeno, bit ćemo zajedno. Koliko god ja njega držala vukla za ruku. Ma si najmila nekog da ga prati? E, neko ostane tajna. Neće se dodati. Neće se dodati, tako je. Svakako, druge devojke kažu da oni moraju da raskine, zato što napolju neko gleda, ali ti ne možeš znati šta on radi. Šta? Pa, slažem se, ali ja sam opet za to, ako sam se odlučila za neku osobu, ta osoba za mene, a potrebe sve da raskidam, onda mislim, svakako će se pokazati da li je to prava ljubav, šta kako, da li će opstati ili ne, nema potrebe sad raskidati i zbog tog i tog razmena, meni je to malo smiješno, onda to nije iskrena prava ljubav, veza, jednostavno, šta reći. A da li si bio spreman da uđe u reality ako vidi da ti radiš nešto mu se ne sviđa? Pa, ja ne znam šta bi njemu palo na pamet, kako bi on reagovao, to se vremena pokušavam da izvučem indirekt neku informaciju, ali veoma je moguće da bi on možda i pomislio tako nešto ili da se nešto lepo desilo, sve zavisi. Znači, ne moram znači da li ću ja nešto uraditi i na osnovu toga ću ući. Znači, sve to ima svoje. Ko zna? A ste pričali o njegovom ulazku? Pa ja sam njemu postavila pitanje ako dođe do tako nečega, moram da znam na što je on spreman i šta bi mene moglo sačekati u nekoj situaciji, u nekom trenutku. Neko ostane na tome da je sve moguće, znači ništa konkretno nije rečeno. A čekaj, ako bude evo ne samo prevara i da bude možda sve strava da ništa ti ne uradiš, ako postoji mogućnost da on uđe? Evo imali smo Anju i Cveleta koji su bili zajedno, ušli zajedno. Pa sve zavisi, to je već za njega, šta će on, kako će da odluči. Opet, da li je spreman na tako nešto, da li nije, kako će on mene da doživi kada me bude posmatrao, sve to sada, veliki znak pitanja. Da li možeš 10 mjeseci sama da izdržavaš toga svega? Koliko imaš godina ti? 23. Tako da, ako sam sa 19 izdržala 8 i po mjeseci, bez veza nekih, da sam bila vezana, znači, ja se zaista nadam da će sada tako biti, da će mi biti još lakše, jer sam malo zrelija, ne malo, dosta. Ali ti znaš kako beše ide reality, ja sam isto bivši učesnik, znate kako kada ide zadatak, lisica je nešto tako, može da se desi, produkcija oglučuje da bude lisica je nešto tako, a na kraju sa nekim što ti se svidi fizički i tako dalje, kako možeš ti reagovati to? Već je bila unutra, da. Mjeseci. Pa da, znamo, ali sad je drugačije, sad je zauzeta, ona ulazi, dečko je napolje. Pa dobro, mislim, ja ću proceniti sama situaciju, šta je bezazleno, šta je okej da uradim, šta nije okej i na osnovu toga što se ponašam. Mislim, ja ću dosjeti, ne mogu se da pričam, radit ću ovako, radit ću onako. Kada vidim da je okej situacija, da je sve bezazleno, da mogu da... Šta to znači? Krije nešto iza. Znači da ti možeš da se družiš sa muškarcima tamo? Pa ne brani me, ja se družim u granicama normale, nije to ništa nenormalno da ja imam nekog, mislim, ne posao, prijateljstva neka velika, ali da budem okej sa nekim momkom koji nema neke namere prema meni, ako ja tako procenim, iako jednostavno to će se videti. E, a sad ako je nešto to niz okolo tamo vam, da vidim, prijatno, hvala. Nije ljubomoran on? Pa, mislim, svako ima u sebi dozu ljubomora, ja sam više ljubomora, tako da svako ima dozu ljubomora u sebi, ali definitivno, ne znam šta bih rekla što svega tiče, sad je to sve pitanje, kako će on, nisam se mi nikad odvajali za ovaj period. Zato što reality je težak program, a ti si mlada devojka
i tamo ulazi svake momke ono zgodne i tako dalje. Ti si zgodna i lepa, verovatno da će biti nekog ko će morati da juri za tobom i će biti te zadatke i lisice i tako dalje, da spava u istom krevetu, koliko odbiješ, to je 1000 evra kazna, 2000 evra kazna. Da li ti si spremna da se žrtvuješ zbog njega ili zbog ljubavi? Ne zbog njega, ja znam što je okej da uradim kao devojka, znači ja kao devojka nečija znam da li je okej spavati sa nekim, da li ne spavati. Ja smatram da nije niti bih ja bilo okej da on legne s nekom ženom u krevetu, tako da na osnovu toga ću ja da se... Onda prihvataš kaznu? Pa neće mi to kazna, ja ne kažnjavim se takve stvari, nije to baš tek tako. Recimo što se tiče za drugara, koga ne bi nikako volio da vidiš unutra, da provodiš toliko vremena, a za koga se onako radoš, da li si još ti ispratila gulaz? Od prilike sam ispratila neke sigurne kandidate, učesnike, takmičare, kako god, ali ne bojim se nikoga definitivno. Baš niko mi ne prese nikakvu pretnju, nisam ja tu došla da se nadmećem sa njima, u smislu, a ja želim da budem reality zvijezda, ne želim da reality učesnica, neka zvezda, da se tamo guram s nekim devojkama, da se čupam, da se koljem, da se ne, ja sam totalno drugi svet. A šta ti tražiš tamo uopšte? Šta tražim? Da. Što tiče karijere svoje muzičke, napravim nešto ozbiljnije, da uspem u tome. Nisam ja tamo došla, niti bilo šta da tražim momka, muža, sve to imam da ne znam ni ja od sebe napravim nešto. Nisam, ja sam takva kakva sam, nisam se ni promenila od pre. U zadruzi tri nisi pevala uopšte, znači ne znamo te po pevanju. Da li ćeš se aktivirati sad u eliti? Aktivirat ću se definitivno, ukoliko mi mogućnosti budu dozvolile, ja ću se potruditi, a sada sve to pitanje kako ću se odvijati nadalje. Ja sam i tada pevala, pevušala, ali očigledno da nisam to na pravi način. Neću ja ni sad da idem, da sednem između ljudi, ne da je neka raspisa, krenem da pevam, kao Pala Smarsa, ne. Ali zna se gde ću moći da se pokaže na taj način. Kako, kada, nadam se da će sve to biti uz mere, da se biti kako treba, ne znam. Na što me zanima, na kontu toga, evo baš to pitanje, je li nekako ima želju da se pokažeš kao Teodora Džahverović? Baš tako, to sam sad htjela da kažem, znači, eto, ta neka njena karijera, ona mi je baš onako mlada, vrckasta devojka, meni je to... Ti željkuješ njenu karijera? Tako, ali ona je u reality ostavila dečka da bi bila s Anđelom. Pa dobro, sad je to već nešto drugo, ja pričam u karijeru, ja bih žela karijeru. Nije, sad ona je možda na taj način, mislim nije ona grala krenula na taj način, ne izražavam pogrešno, ali jednostavno to se tako desilo. Ja ne moram sad kao ona da iskopiram Teodoru, da uradim to tu i to, da bih nešto postiglo u životu. Ali ti kažeš da nećeš se svađati, da nećeš se čupati za kosu. Ne, svađat ću si te kako. To moraš, to ti je lepo. Nije da moram, ali definitivno svađa. Koga ne bi voljela da vidiš iz tvoje sezone? Maja, na primjer, da se svađa sa Majom. Pošto ona je toliko brutalna i malo bezobrazna na takav način. Ona je brutalna i bezobrazna. Pa dobro, to je njen način. To je njen način, to je ona pokazuje sebi šta je, ko je, kako, na koji način se brani. Okej, ja svakako neću ostati dužna ljudima. To što sam rekla, mislim da sam pratila neki intervju, neću se svađati. I te kako ću odgovarati. Možda neću prvo započeti, neću neke gnusne uvrede odvratne. Moraš prvo isto. A, moram. Je li u tvojoj sezoni bila Maja? U kakvim ste odnosima bili tamo? Maja smo bile u odličnim odnosima jedno vreme. I dok ja nisam... I tada, nekada je onda kad sam vidjela Majina ponašanja, štipanja. Gde je Janjuš, gde je Miona? Gde je prcko, misli se, Majo, molim te, pusti me, sve je super, ti si okej, ali ja stvarno nemam živaca za takve slučaje. Super. Šta je nešto ne možemo da očekamo od tebe u ovoj situaciji? Ne može, da, baš onako, ne može se desiti odnos seksualni sa nekim dečkom, sigurno ne može. Mnogi su rekli, tako i Anđela rekla, pa porekla, pa... Možemo da se nadamo ako uđe tvoj dečko. Evo sad da kažem, što se tiče toga, ja sam sa svojim momkom pričala, znači i da dođe do situacije, možda da se nekom logikom desi da on uđe kad tad, ja ne, definitivno, to sam i njemu rekla jer meni je to glupo, to će sutra da pogleda neko, dete, mama, tata, onda ne želim da imam uopšte takve neke stvari po klipu, ima to da se dešava definitivno, to je sigurno pa makar. Znači abstinencija, zagarantovan. Zagarantovano. I dođu. To je sigurno, znači nevezano od svega. A šta njegovi najbolji misli u odnosu u reality? Pa,
Ja da sam konkretno pričala sa njegovima, nisam, ali on mi otprilike rekao da, mislim, šta da kažu ljudi? Okej, okay, ako ti smatraš da je to ispred tvoje devojke, da okej, okay, ti znaš najbolje, mislim, on je mali, da sad njemu neko treba da priča šta je ispravno, šta nije, on te kako zreo i te kako zna šta je pametno, šta nije pametno, šta treba, šta ne treba. Ja sam ponosna na njega, zato što mi uopšte rekao da uđem. Ja da sam bila na njegovom mjestu, ja ne znam da bih njemu dozvolila. Ja ne bih dozvolio. Ja ne bih to možda mogla da izguram, da pretrpim, ali definitivno, čim je on meni to rekao, koji je tako bio u glavi, da je to jedino ispravno za moju karijeru, definitivno da hvala mu na tome što je tamo već po Zagrebu, jer sam živala u Zagrebu određen period, dosta njih je pitalo devojka ti ide, kako ti devojka ide, kako si je pustio, šta ko ovo, šta ko ona, zna šta je, to je rekao dobro, ok, opustiti si mi se, to je već krenulo pre nego što sam je bilo šta izbacila, objavila, tako da tamo da li, već, da. Nisam ni ušla. Da li ti nije pustio na način što da kaže, ah, neka mi se okače ova devojka, pa mislim da će raskinuti posle mjesec, dva dana, pošto ona, on sigurno zna da ti ćeš ostati malo duži jer si iskusna reality igrač. Da li na takav način je rekao, pa neka ode, pa ostaću sam, pa onda nastavit ću svoj život? Nije našao drugi način da te okači? Ne, definitivno, to se uopšte ne želim da razmatram, to je da komentar što nema šanse. Koliko dugo ste zajedno? 7-8 mjeseci da kao živimo zajedno i sada je kao baš ono zna. Aha, to je super. Hvala ti. Srećno. Srećno. Hvala vama. Srećno.